Ponovo sedica, ponovo sazvana na običan loš način. Neki bi rekli primitivan, ja bi se složio sa njima, tako da zaslužuje bojkot kao i mnoge pre toga. Dnevni red je takav da su tu teme koje bi bile ozbiljne kad bi ih predlagali ozbiljni predlagači. Ali ako se naukom i tim zakonom bavi, istraživanjima bavi ministar koji je propustio šansu da postane jedan svetli primjer u ovoj vladi, da podnese ostavku zbog krađe testova za maturu, onda ni to ne zaslužuje. Tako da će moja, imaću tri teme koje nemaju direktne veze sa radom parlamenta, mada sve što se dešava u Srbiji, a vezano je za državu, mora da ima veze sa parlamentom, jer je ovo zakonodavno telo, ali i kontrolno telo. Prva stvar koja je interesantna ove nedelje desila se juče, a to je da konačno pravosnažnom odlukom nadležnog suda komandanti, čelni ljudi nekadašnjeg JSO su oslobođeni za pokušaj pobune, odnosno praktično pokušaj nasilnog preuzimanja vlasti pre 20 i nešto godina, pre 17 godina. Ova odluka je odluka suda, tako da ja neću da komentarišem odluku suda. Ali ću da upoznam srpsku javnost, a posebno pripadnike vojske i policije, šta ovo znači, ova odluka. Znači, poštovani pripadnici vojske Srbije i srpske policije, ovom odlukom ovog suda vama je dozvoljeno da pod punom ratnom opremom, kad god vam padne na pamet, možete da izađete na puteve i ulice Srbije, da blokirate saobraćaj, da sa otkočenim oružjem tražite smenu predsednika države, predsednice vlade, ministra unutrašnjih poslova i drugih ministara, šefa BIA i svih drugih zvaničnika u ovoj državi. Ovakva odluka koja kaže da bi to bilo vaše sindikalno okupljanje, što reče jedan nesretni predsednik Srbije odavno i predsednik Jugoslavije. Predsednik Jugoslavije nije bio predsednik Srbije, Vojislav Koštunica, da, pošto je on rekao kad su oni tad pravili tu pobunu, da je to prirodno jer lekari štrajkuju sa stetoskopima i u belim mantilima, a policajci u uniformama i sa tenkovima. Tako da, gospodo, koji mislite da je krajnje vreme da se stavi tačka na jednu primitivnu, kriminalizovanu vlast, koja otvoreno, posebno vrh te vlasti, sarađuje sa kriminalom, sarađuje sa ratnim zločincima iz Prištine i iz drugih delova našeg regiona, sa narkodilerima, sa prevarantima najvišeg i najnižeg ranga, ovom presudom nadležnog suda vi ste dobili pravo da kad god vam padne na pamet izađete na ulicu i pokušate da rešite stvari u ovoj državi. Ovo nije nikakav poziv ni na što, ovo je samo jedna laička, ali čini mi se dosta u pravu utemeljena analiza koju sam ja bio spreman da dam. Imamo, pored takvih sudskih presuda, imamo i nešto što nam se dešava poslednjih dana, a to je katastrofa, potop, tragedija i ne znam šta sve, što se prevodi na srpski jezik da imamo posledice jednog potpuno neprofesionalnog, neposvećenog, naravno kriminalizovanog i korumpiranog ponašanja gradskih vlasti. Mislim na gradsku vlast centralnu i na ove opštinske vlasti, gde naravno centralna gradska vlast ima veću odgovornost zato što ima i mnogo veće nadležnosti. Imali smo poplavu autoputa. To se nikad nije desilo. Evo, ja vam sa svojih 59 godina skoro, znam taj autoput sigurno za njih 50 godina, nikad nije bila poplava autoputa, a padale su kiše nad Beogradom i nekad ranije. Nije ovo prva kiša koja je bila velika, pa se to nije desilo. Naravno, ono što se desilo na levoj obali Dunava je bilo potpuno očekivano, zato što nije urađeno ništa, ne samo na tome da se napravi kanalizacija fekalna i kišna, nego da se i počisti ovo nešto malo što imate. Imate prepune društvene mreže sa fotografijama slivnika koji su napunjeni nečim. Da li su to učinili neozbiljni, neodgovorni građani ili privatnici, ili neke velike firme, ili neke male firme, to je potpuno nevažno.
za održavanje toga, za kažnjavanje onih koji ugrožavaju održavanje tih kanalizacijalnih tokova je nadležna gradska inspekcija, komunalna policija i druge inspekcije. I oni to moraju da rade ažurno, posebno u vreme kad, gle čuda, desi se da pada kiša u Beogradu, da obavestim gradske vlasti da ovo nije Kragujevac i da ne obilazi kiša Beograd, čak ni u Doskočici Narodnoj, a kamoli ovako. Šta se dalje dešava? Sleće, ne, ovaj put ne u smetove negde gore prema Subotici, nego direktno u blato Borče i Krnjače, Vučić Aleksandar. Samozvani predsednik Srbije, predsednik SNS-ovaca, koji kaže sve ćemo da rešimo. I odmah za 80 miliona evra. Nema veze što je Vesić, Goran i mali Siniša, što su govorili prošle godine da je potrebno 30 i nešto miliona evra i da je uzet kredit za to da se sredi kanalizacija i u Batajnici i na levoj obali u Borči, ne da je 80, odmah 80 i gle čuda, radovi će biti započeti februara ili marta sledeće godine. Svakom boljem poznavocu kalendara je jasno da je to mesec dana ili 15 dana pred izbore koje će biti tada, tako da to nije nikakvo obećanje odgovornog predsednika države, nego to je još jedna laž Aleksandra Vučića i to je predizborna laž, koja se nastanja na laž koja je izrečena pre neki dan, koja je verovatno trebala da bude preventiva borbe protiv kiše i zapuštene kanalizacije, a to je rekao da će do kraja godine da se opredeli između 5 i 10 milijardi evra za neke investicije. Znači, zamislite da vam dođe bilo ko. Da vam dođe neko ko treba da pokosi travu. Ili da vam dođe dete koje treba da kupi sladoled. Pa kada pitate koliko to košta, da on kaže pa između 10 i 100 hiljada. Tako precizno, nečega. Zamislite da neko kaže da po planu koji je napravljen će to da košta između 5 milijardi i 10 milijardi. Ne može. Može da bude razlika 100 miliona u tim odnosima. Ne može da bude duplo. Znači, i to je još jedna laž Aleksandra Vučića, koja će biti isto spakovana pred izbore, da se kaže, eto, još jedan veliki, ogroman napredak Srbije. Moje pitanje je za da li je 5, da li je 10 milijardi, da li je 7,5 milijardi evra. Zašta? U šta će to biti uloženo? Za koje namene, za koje projekte, sa kim? U kojim tajnim ugovorima i tajnim aranžmanima? Za koga? Ko će imati koristi od svega toga? Još jedna vest koja je vezana za novac, a to je ovo licitiranje oko metroa, koji je pre 7-8 godina, pre 5-6 godina procenjen na 2,5 milijarde, na 2 milijarde i 200 miliona evra. Evo, nove procene su 4,4 milijarde, a opet sa onim trasama o kojima sam govorio već, koje polaze ni od kuda ka ničemu, ili sa livade na pašnjak. Pošto metro može svašta da se vozi, pa i domaće životinje, to može da ima svog smisla, ali primarni i glavni cilj metroa je da prevozi ljude. Znači, treba ga praviti tamo gde su ljudi. I treba ga praviti tamo gde je to moguće da se napravi. Ja tražim odgovor na pitanje od ministra financija, koji kad je bio gradonačelnik je govorio da to košta 2,2 milijarde evra, taj metro, sa te dve iste linije, a sad kao ministar financija kaže da to košta 4,4 milijarde. Pa da li je popio nešto pa duplo vidi, ili se nešto strašno desilo na tržištu metroa, pa je cena dva puta veća? To je, ja mislim, vrlo lako pitanje i zaslužuje vrlo lak i jednostavan odgovor. Moja preporuka je, pre svega stručnjacima, kojih u Beogradu naravno ima dovoljno, da razmisli uopšte da li je rešenje za rasterećenje saobraćaja u Beogradu metro. Sa tim parama, sa potpuno nejasnim stanjem infrastrukture podzemne, jer to se ne zna gde su koje žice, kablovi, kolektori, cevi, ja mislim da treba se napravi jedna ozbiljna, pre svega stručna, a nakon toga javna rasprava, i da se vidi da li problem saobraćaja može da bude rešen i na neki drugi način, pre svega prevoza putnika naravno, a to je uvođenje većeg broja autobusa na gas, autobusa na struju, koji ne zagađuju okolinu, a koji mogu jednim delom da rasterete uz jednu
drugačiji način organizacije saobraćaja u gradu sa definicijom nekim jednosmernih ulica koje sada to nisu i sa nečim što se u svetu postoji 20 nešto godina i zove se integralno upravljanje saobraćajnim sistemom, a to znači da kroz sa nekih par hiljada kamera, što sad košta vrlo malo, i dobrim računarom, jednom malom službom, može da se upravlja saobraćajem iz minuta u minut, u odnosu na ono kako se menja taj saobraćaj. Ne želim da ja pravim te projekte, za to ponavljam, postoje ljudi na saobraćajnom fakultetu i na mnogim drugim mestima, institutima koji mogu da daju pravi odgovor na to. Ali sigurno metro od 4,4 milijarde, što su 4 godišnja budžeta Beograda, to znači 4 godine ništa da se ne očisti ni jedna piksla, a kamoli kanalizacija, slivnik, da se ne izgradi ništa, mislim da je to previše za ovaj grad. I konačno treća tema se tiče vladajuće stranke, potpredsednica vladajuće stranke i potpredsednica Vlade Srbije, koja je zadužena za saobraćaj, je juče izjavila da će da izbace iz SNS-a lopove i lenštine. To se dešava istog dana, kad dobijemo vest da će aktuelna predsednica vlade, Ana Brnabić, da se učlani u SNS. To je samo po sebi, to isključuje jedno drugo. Znači, ako se učlanuje Ana Brnabić, onda je nemoguće da isterujete iz SNS-a lopove i lenštine, jer kako onda da se ona učlani? I s druge strane, ako je to tačno, ja mislim da je to dobra vest, jer to znači automatsko gašenje SNS-a, jer tamo nema drugih osim lopova i lenština, a lopovi nisu samo ovi što su lenji, pa ih mrzi i da kradu. Hvala. Izvolite. Nema u Skupštini. Pa zato što traje bojkot Skupštine, mislim da ste obavešteni o tome. Ja sam naravno kritičar takve vrste bojkota i nije da nema nikog iz opozicije, evo ja ovde. To samo mi matori dolazimo. Svaki dan tako smo navikli. Bojkot da, aktivan bojkot da. Pasivan bojkot kao što je ovo, slažem se da to ne vodi ničemu. Pitanje je isto i to ću da pitam svoje kolege, da li su spremni. Moj predlog je da u četvrtak dođemo u 4 sata da postavljamo pitanja vladi Srbije. I mislim da to, da se ljudi koji podržavaju bojkot parlamenta i podržavaju proteste na ulicama i smatraju i misle o vlasti Aleksandra Vučića i njegove klike gore od mene, a ima ih, Boga mi, puno, ja mislim najgore, ali ima i oni koji misle gore, da će nam oprostiti, odnosno da će imati razumevanje, odnosno da će biti zadovoljni time što ćemo dođemo ovde i da postavimo 10 pitanja zbog kojih će neki da grizu donju usnu, a neki će morati da daju odgovore koji će ih koštati karijere. Ja mislim da treba da postoji aktivan bojkot, to znači da nas bude ovde i kad ne ulazimo u salu, da nekad imamo i razlog, ne opravdanje, nego razlog da uđemo u salu tog dana ili na par sati, da treba da se obezbedi prisustvo nekih poslanika i na odborima skupštinskim, kada imamo šta da kažemo odlučno i jasno u odnosu na ono što je na ovom dnevnom redu. To znači da kad je, recimo, odbor za ustavna pitanja, da kad se radi o promeni ustava, da tamo treba da bude mesto nekim dobrim, odličnim pravnicima iz opozicije. Nisam siguran da su, u sve poštovanje, dve koleginice, razumem i njihov osjećaj za slobodu i njihovu želju da učine nešto dobro. Mislim da je bilo efikasnije i efektivnije da je tamo bio neki pravnik ozbiljan koji bi to pobio na adekvatan način. Tako da, bojkot da, aktivan to znači da budemo ovde, da reagujemo na sve što može da se reaguje pristojno, naravno, i da ponekad, ne da prekršimo bojkot, nego da učinimo izuzetak koji će biti na korist građana Srbije.
Odlučiću, to je pitanje solidarnosti. Nekada i nije prvi put, i to je kad radite neki zajednički posao, bilo da ste u politici, bilo da ste u nekom drugom poslu, nekada morate da napravite kompromis koji nije na korist, ali ja mislim da je saglasnost u opoziciji, makar nekad to bila i neefikasna saglasnost, je bolja nego prepucavanje preko društvenih mreža i kopanje dlake u jajetu ili igle u plastu sena. Tako da, evo, vidjet ćemo do četvrtka. Ja mislim da treba da dođemo sa jedno 50 dobrih pitanja, a građani Srbije imaju 500 odličnih pitanja za ovu lošu vlast. Hvala.